Majo, mnogo mi je drago što si moj današnji gost. Meni je drago što te vidim, jer smo i ranije sarađivali. Da, dobrodošla na Novu S. Fifi je tu sa tobom. Fifi se ne odvaja od mene, imam 6 pasa, ali Fifi je najuporniji sa karakterom da mora da ide sa mnom svuda. I stvarno, ujutru kad treba da izađem ili da uđem u taksi ili kad dođu ljudi po mene, ja ne mogu da jurim po ulazu zgrade gde živim, da se vrati kući jer je ona uporna da svuda ide sa mnom. I u stvari, jako je vesena, bila sam kod veterinara i požalila se da ne mogu samo nju da vaspitam, mini maltezer, kilo i po ima. I on je rekao, Majo, tvoj pas ima krizu identiteta, misli da je čovek. Ja kažem, šta to znači? Kaže, znači da si ga razmazila i ona vezana je za tebe i gde god ti ideš, ona smatra. Kako živeti sa 6 pasa? Pa pazi, ja sam to iz ljubavi dobila i kupila i sve ih podjednako volim. Jedino mi je teško što ne mogu svi sa mnom da budu sa vama u emisiji. Da. Jer eno, stvarno plaču kod kuće. Imam 2 pomeranca, 2 mini maltezera i 2 pudle, ali obožavam pse. Mislim, sastavni deo mog života da mi nije bilo pasa za vreme korone, kad je bilo najdosadnije. Ja sam hiperaktivna, ja mnogo volim da radim, volim da nastupam, volim da putujem. I kada smo svi morali da mirujemo, gde smo samo, ja sam samo sedela kući, čitala, kuvala, da nisam imala moje pse koje sam šetala i bavila se njima, ja ne znam kako bi psihički podnala, zato što je to bio najmirniji period mog života. Pa jeste, nigde se nije izlazilo. Samo ste mogli da šetate pse 2 puta toku dana, tako bilo? Ja sam izlazila, ja nisam bila u Beogradu, imam svoju vikendicu, tako da imam nekoliko hektara, ne znam sad da li je to ari hektara, brdo ogromno, reku ispred kuće, tako da posle 5 mi smo izlazili jer je to naše imanje. I šetali i uživali, ja to nisam doživjela kao zatvor. Ali mislim da je nehumano i neljudski zatvoriti ljude u jedan, mislim, zatvoren prostor. I evo šta se dešava u Kini, šta gledamo, šta se dešava. Tako da ljudi koji su hiperaktivni, to je za njih bilo baš iskušenje kao i za mene. I ta šetnja me je mnogo, i taj kontakt s prirodom me je mnogo onako smirio. Da, verujem da je značilo. Hvala Bogu, sad je to iza nas to vreme. Vidiš da sad opet vidim ljude na ulici s maskama, opet se plašim šta će da bude, najavljuju neki australijski soj korone. Ono što hoću da ti kažem, pozitivne misli čine život. I ono što misliš, to ti se i dešava. Ja sam 4 puta preležala koronu i svih 4 puta sam dobila jer sam pevala ili bila jednom u emisiji dobila. Na za drugu vizi i ja nijednom nisam imala strah. Imala sam fenomenalne lekare u domu zdravlja i imala sam divne ljude koji brinu o meni. Ja sam, mislim, bez straha to podnela. Nisam, čak i kad nisam mogla da dišem jer je bio malo teži oblik, ja sam to onako muški, stoički, pevajući i bez obzira što ne možeš da dišeš, ali mora budeš pozitivan. Sve dolazi odavde. Znači, taj pozitivan mindset ili stav prema životu zapravo kreira pobednike. Da. Majo, ti si jedna od retkih pevačica koja se izdvojila negde i napravila svoj put na festivalima. I jako mi je drago što danas pričam sa tobom. Ti si neko ko nema dlake na jeziku i ko otvoreno priča o svim temama. Tako. Ali ajde negdje da krenemo od početka tvoje karijere i poznanstvo sa Majom Odžakalijevskom. Pa to sam mnogo puta pričala, ali opet ću ti reći. Ja sam Maju upoznala sa 12-13 godina, ne znam tačno da li je bilo 12-13, i u domu vojske kad je imala svoj solistički koncert. Ja sam bila klinka, došla u backstage. Moj tata je vojno lice, tako da sam ja tamo ulazila. Dom vojske u Nišu je moja, kao moja kuća, tamo sam imala 1000 koncerata od malena. Vojsci pevala non stop sve proslave, priredbe i mislim muzika je sastavni deo mog života. I došla sam u backstage, došla kod Maje, došla u toj sali je bio klavir i ja sam rekla, Majo, ja želim da ti čuješ kako ja pevam, jer ja pevam bolje od tebe. Dakle, imala sam samopouzdanje već sa, eto, koliko je bilo, 11, 12 godina, nije bilo 13 godina. Znači, tako mala sam imala veliko samopouzdanje. Ona se oduševila i rekla, ajde, otpevaj mi nešto. I ja joj otpevam jako tešku pesmu na engleskom Love Story. Prvo nju oduševi, to je pesma iz filma Ryana O'Neala, predivna ljubavna priča.
I ovaj, Maja se oduševi prvo izborom pesme, a moj otac je ceo život slušao Tom Jonesa, Simona Garfunkela, Elvis Presleya, mislim, Demisa Rusosa, uz zaista kvalitetnu muziku sam odrasla i vaspitavana. I ona se oduševi i kaže, ja sam tu za tebe uvek, kad budeš došla u Beograd, dođi prvo kod mene, ja ću ti otvoriti sva vrata. Koliko ti ona pomogla u karijeri? Maja je legenda. Maja je sa mnom i radila, i imala sam časove pevanja i natarala me da smršam, jer mi je rekla da je onako kultura tela jako bitna, da ne možeš samo da imaš najbolji glas, već da mora to da prati fizički izgled, vizualni identitet. Ceo paket, što se kaže. Sećam se mene koja viri iz frižidera, čekam Maju da zaspi, jer sam živala kod nje. Maja moja me zove treća ćerka. I čekam Maju da zaspi i negde oko 12:01 taman dođem do frižidera da uzmem neku čokoladicu ili nešto. Jer Maja i ja smo uvek volili Mozart kugle i one peppermint čokoladice, one prelepe u onom zelenom pakovanju male. I Maja je to štekovala i možemo po jednu dnevno, jer ona brine o hrani, uvek je kuvala, brinula o zdravoj ishrani. Taman se gurnem u frižider, virim i onako guza iz frižidera i Maja viče, Majo, zatvara i taj frižider, vrati se u krevet. Ja kažem, pa je li moguće da si se probudila? Znači, to mi je najlepši period života. A ono što me još oduševilo, zato je, kažem, Bog spaja ljude na sudbinski, na jako neobičan način, i mi ne verujemo u Boga, u stvari on nam stalno pokazuje da je tu uz nas. Kako se to desilo? Bila sam na porođaju sa Lazarom, mojim drugim sinom, u bolnici u Beogradu, i babica koja me je porađala, ja sam imala jako težak porođaj, je Majina najbolja prijateljica. I ona je zvala i rekla, evo, porađa Maju. I Maja se spremila i došla u Višegradsku. I došla kod mene i prva osoba koja je primila, moja mama je tad bila živa, preminula je od raka u međuvremenu, i ovaj, prva osoba koja je uzela Lazara na ruke je Maja Džaklijevska. Dakle, Bog je izabrao da je Maja moja estradna mama. I da. Čak i onda kad je nisam obaveštavala šta se dešava u mom životu, Maja je uvek bila tu na neobičan način. Prelepa jedna žena, diva, dama legendarnog glasa i žena koja mene fascinira, uvek mi je bila uzor, najbolje peva od svih, najbolje časove pevanja drži, veliki pedagog, veliki psiholog, a iznad svega najpozitivnija osoba. Ona me naučila pozitivnom stavu u životu. Otprilike smo imali jednako težak život, jer biti samohrana majka dvoje dece je jako teško. Međutim, Maja je i treće dete odgajila, autistično unuče svoje ćerke. Tako da Maja je veliki borac i zaista... Da ti davala neke savete opet koja si se razvela? Pa ne, si... nisam ja. Pa ja nemam nikakvu tugu. Naš mnogo je dobar, bolje dobar razvod nego loš brak. Tako da ja to nisam doživjela uopšte. Razvodi mene nisu uopšte pogađali. Da, mene je pogađalo sve što me vezuje za decu i evo, vezana sam za životinje i za decu. To jedino može da, to mi je onako bolna tačka. Sve ostalo u životu, idemo dalje. Da. Jako brzo je usledila pesma Odlazi. Tako je. Sad, koliko si imala godina tada? 17 godina sam pobedila pravi školske klupe na Mesamu, osvojila 3 prve nagrade. Nisam imala novca za autobusku kartu, nisam imala novca za haljinu na festivalu, jer nisam htjela Majine haljine, nego sam htjela nešto glamurozno, da budem drugačija. Ali još se pojavljivalo u nekim dugačkim haljinama. Tako je, balska haljina. Da. Dobila sam od nekog butika venčanica i to je bila pink. Ja ne znam ko bi se venčao u pink venčanici, ali je ta haljina zapravo obeležila početak moje karijere. I tu haljinu sam uzela u Nišu, iznajmila. I sećam se da sam došla kod direktora Niš Ekspresa i rekla, slušajte, ja nemam novac za kartu, jer moram 4-5 puta nedeljno da idem Niš-Beograd, a redovno, bila sam redovni učenik gimnazije Svetozar Marković u Nišu, odličan učenik, kulturološko-jezički smer. I ja sam došla i rekla, slušajte, ja moram da pobedim na festivalu, znači vi mene morate da sponzorišete, jer ja nemam novca za kartu.
On je čovjek bio oduševljen mojim samopouzdanjem i naravno Niš Ekspres je tih par godina finansirao sve moje odlaske, a bilo je jako skupo. Danas je to 2000 dinara, ali zamisli ako ideš 4-5 puta nedeljno, da. A ja sam srednjoškolka, moji roditelji imaju normalnu platu, nikad nisu bili bogati ljudi. Imam rođenog brata. I ovaj, tako da, eto, pravo iz školske klupe sam došla na mesam i nisam mogla da shvatim da sam pobedila. Mislim, to je bio prst sudbine. Kakav I čak tri osjećaj? Prve nagrade sam dobila. Da, negdje se menja tvoj život nakon toga. Nakon pesme Odlazi postala sam popularna u celoj bivšoj Jugoslaviji. Da, i imala tada je turneje. Radio prenosio. Tako, imala turneje po celoj bivšoj Jugoslaviji. Čak su me zvali ljudi koji su bili i u ratovima i na ratištu i koji poznaju mog oca koji je vojno lice. I iz Sarajeva, i iz Novog Travnika, i iz Hrvatske. I svi ljudi su bili, koji su bili kod mog oca u kasarni, a koji su mene u ranim godinama kao klinku gledali dok sam pevala u Domu vojske. Da. Dok su služili kasarnu kod mog tate u kasarni, evo ono što niko ne zna, služio i Džiboni vojsku u Nišu. Kasarna Filip Kljajić i služio Čipi iz Osvajača. I zaista najbolja ekipa ljudi. Ja, moje djetinjstvo je bilo fenomenalno obeleženo pop-rock muzikom i stranom muzikom 70-ih i 80-ih. Kako su komentari nešto nakon pobjede? Ti nakon pobjede kreći da gradiš karijeru? Ja sam karijeru se vratila u Niš kao nacionalna zvezda. Dolazim da. U moju gimnaziju, u moju školu. I meni direktor Đenić koji je izvadio novac iz školske kase, jer, gdje smo čuvali novac za ekskurzije, za priredbe, i rekao, ovo ja tebi dajem da ti možeš dostojanstveno da uložiš u sebe, a ti ćeš meni vratiti kad budeš imala. Ja ne mogu da verujem da meni neko tako pomogne iz čista mira direktor Đenić, koga pozdravljam ovim putem. U što si uložila te pare? Pa u pesme, u karijeru, u styling, u fotografije, u snimanje u studiju, u troškove putovanja i tako dalje. I naravno vratila sam jer sam od moje 10. ili 11. od 11. godine krenula da pevam 6. razred osnovne škole. Krenula da pevam u restoranu jazz, pop jazz restoran, Amerikanac u Nišu pored Tvrđave na reci. I tu se pevao samo jazz i pop i ja sam sa grupom Hazari dva puta nedeljno, tako? Sa 11 godina pevala jazz. Što su svi bili fascinirani, Niš je poznat po mnogo dobrim muzičarima, jazzerima, ali zašto fascinirani? Ja sam bila klinka 11 godina, a moji muzičari su imali 40, 45, 50. Sećam se ekipe koja je radila sa mnom i klinka koja peva jazz, Cry Me a River, Ella Fitzgerald, Saru Vaughan, Carmen McRae, ma mislim, to je bilo prepuno. I tako da sam uspela, pevajući petak, subota, svaki vikend, da vratim sav novac mom direktoru Đeniću. Ono što je bilo jako interesantno, u školi je stiglo pismo gradonačelnika Niša da se zahvaljuje Maji Nikolić, koja je pobedila na mesamu i koja je predstavila Niš i školu Svetozar Marković u najboljem svetlu. I eto, to mi je jedan od najlepših događaja u životu. I prosto to je prst sudbine. Nekada u životu ne trebaš da kreiraš neke stvari. Ja to nisam ni predosećala da će to da se desi. Da. Ali se jednostavno desilo. Bog bira kome će dati određene talente. Jesi tada znala da ću danas biti na ovom mjestu i da ću biti toliko popularna, imati toliko hitova i toliko nagrada? Znala sam, ali moj cilj je bio mnogo veći. Ja sam htjela da budem jazz pevačica ili pop pevačica u Evropi, u svetu, u Americi. I živjela sam 10 godina u Americi. Pa naravno, kad pevaš nastupe, da. Putuješ i pevaš po celoj dijaspori, svuda. I živjela 10 godina u Americi i muzika je zaista bilo moje opredeljenje za ceo život. S tim što sam žela da budem prevodilac za filmove i serije na engleskom i nemačkom jeziku. I naravno imala sam sve petice i iz latinskog. Tako da mi je smešno kada glupavi, neobrazovani klinci na YouTube-u napišu Maja peva pesmu na izmišljenom jeziku. To su klinci koji ne poznaju engleski jezik i koji su zaista danas Instagrama i internet mreža. Imate takve pacijente i takve budale koje nemaju dva razreda osnovne škole ili neki klinci 12-13 godina nekome
presuđuju da li govori engleski jezik, a ja sam završila to sa najvišim ocenama da. I moje prvo opredeljenje bilo da budem prevodioc i prevodilac za engleski jezik i nakon toga sam živjela u LA-u i u San Diego 10 godina, pisala na engleskom jeziku, čitala i pevala na engleskom jeziku. Tako da tim glupostima nema mesta jer ja i dan danas spelujem, jako dobro pišem, pevam i čitam na engleskom jeziku. I opraštam budalama iza društvenih mreža jer mnogo ima ljudi koji su za Lazu Lazarević, ali iza lažnih profila se kriju, onda su hrabri, a kada treba ovako da izađu nešto da kažu, to su neki kućni miševi koji kada ih prijaviš policiji onda plaču, izvinjavaju se. Imala sam mnogo takvih slučajeva. Nije lako biti zvezda. Koliki je bio pritisak? Ti si otišla u Ameriku, živjela si tamo, tamo si nastupala, radila. Da. Jesi počela inostranu karijeru tada u tom trenutku? Koliko je to bilo ozbiljno? Pa za mene je bilo ozbiljno. Ne možeš Beograd, vidi koliko je mali Beograd i koliko je mala Srbija. Međutim, ja sam u to vreme zaista bila najveća zvezda sa 17 godina i potpisala ugovor sa pokojnim Stankom Terzićem posle pete prve nagrade na festivalu. Potpisala ugovor, ja sam dete PGP RTS-a i to je bila državna i nacionalna kuća i izdavačka kuća i televizija i morao si da imaš neka velika dostignuća da bi potpisao ugovor. Nisi mogao da platiš, nisi mogao da prodaš njivu ili traktor, nego si morao da... drugačije vreme. Tako je, morao si da imaš dostignuća i morao si da znaš da pevaš. U moje vreme kada sam bila zvezda bilo je 5 pevačica. Danas imate 2005 čije imena ne znam, čije hitove ne poznajem. I danas mi je smešno kakvi sve kreteni i kakvi likovi se zovu pevačicama i pevačima. Da, obično snime neki hit, budu tu 3 mjeseca i nestanu. Pa nije, to budu instant zvezde. Ja zaista poštujem svačiji trud, ali pazi, moraš da imaš obrazovanje. Moraš da ideš na časove pevanja, moraš da radiš na sebi. Glas je instrument. Ne može pevanjem da se bavi svako. Kao kad bi ja htjela da budem Ronaldinho, najbolji fudbaler, imam 2 leve noge. Pa normalno, svako će ti reći, ma nisi ti za fudbal, bavi se pevanjem. E tako, na estradi ima 95%, 97% ljudi koji apsolutno ne trebaju da se bave pevanjem. Zašto sada svi žele da budu deo javne scene? Iako nemaju talenta, dosta je danas voditelja koji su bili u nekom reality programu, postali su voditelji i nekima to super ide, ali postoji deo njih koji to rade. Pa svi su željni medija, svi su željni popularnosti i slave, malo da otkinu taj deo kolača. Meni popularnost i slava, ja nikada nisam pevala da bih bila popularna. Mene to nikad nije zanimalo. Ja sam pevala jer ja mnogo volim da pevam. Muzika je moj život, moja ljubav. Ali postoji negdje ružna strana estrade i ružna strana tog javnog mjesta, da kažem. Ja sam negdje pročitao da si ti pevala Novu godinu negdje, ali beše Nemačka, gdje je gazda uzeo pare i otišao. Ma to, imaš milion tezgi gdje sam bila neisplaćena, pa posle angažujem ljude kojima daš pola honorara da ti naplate honorar. Pa imala sam i prijatelje koji mi nisu uzimali honorar, nego su mi drugarski naplaćivali. Znači, to se i dan danas dešava na estradi. Kad radiš sa nekim, a danas imaš i ljude koji ne poštuju ni ugovor. Imaš i menadžera, potpišeš ugovor i oni jednostavno, eto, to mi se isto i desilo ne samo u Berlinu, već i u srpskom Sarajevu, u diskoteci, jednoj u Lukavici. Čovjek je, pevali smo ja i pokojni Novica Zdravković, on je prodao sve karte. U sali, prepuno je bilo. Ja sam dovela društvo iz Beograda, on je u 2-3 noću otišao i nije se više vratio. I nije nas isplatio ni mene ni Novicu. I ne možeš, recimo tu tezgu, recimo nisam naplatila. Iako sam otišla na televiziju, obavestila sve moje kolege da više ne pevaju kod njega, zato što su mnogo, mnogo prevaranata ima na estradi. Da. Negdje sam pročitao da si sa Jay-em nastupala i da je jedan čovjek iz publike ispred vas pao. Mrtav. I umro, da. Da, ja stvarno umro. Pa jeste. Pa, što se sve dešava na nastupima? Da, to je neka ružna strana ovog posla. Ma da, i pucali su na nas. Da. Pa čak je jedno bila racija u Švajcarskoj kad smo pevali. Bila je racija u tom restoranu gdje sam ja držala moj koncert. I da smo mi završili na nacionalnom dnevniku u Švajcarskoj, gdje ulaze ljudi sa fantomkama i onim heklerima
I kao, svi ležite na pod, racija, šta se dešava, ja nemam pojma. Ja kažem, ja neću da ležim na pod, da isprljam haljinu. Ne pa da me leži, kao ideš u zatvor. Neka idem u zatvor, neću da ležim na pod. Šta si nesam? I nisam htjela, ne, nisam, ja sam kleknula, nisam htjela da legnem. I njima to bilo onako, zbunjeni su bili, vidjeli su da ja ne želim da ih slušam. I vidjeli smo kasnije, oni su obavili svoj posao, na dnevniku je bilo oteto dete nekog bogatog biznismena iz Švajcarske. I oni su tražili ekipu koja je otela to dete. Naravno, kod nas nije bilo tih ljudi, ali recimo svašta ti se dešava na nastupu. Mislim, baš ima mnogo nepredviđenih stvari. Svašta sam prošla u životu. Da li je bilo možda gore tih 90-ih, 2000-ih ili je sada gore? Što će tih stvari... Pa nema, vremena su ista. Meni su sva vremena dobra ako si ti neko ko je naučio da igra i sa dobrim i sa lošim kartama. Pa šta smo mi sve prošli pa smo ostali, što ja kažem, niko od nas nije normalan. Polunormalni smo. Prošli smo i ja sam pevala na mostovima 78 dana, dok je 99,9% mojih kolega skrivalo se u skloništima ili bežalo u inostranstvu. Ja sam sa Metom pevala sa patrijarhom Pavlom Šešeljem, sa Tomom Nikolićem, sa Dačićem. Svi smo bili svako veče na mostovima i rizikovali da nas pogode ili ja sam rekla ako treba s mojim narodom da ginem. I tada je izašla ona moja pesma Tamo daleko koja je bila hit i uradila sam spot sa slikama bombardovanja Srbije gdje mi je i poginula drugarica Jeca Munitlak, šminkirka na televiziji RTS u Takovskoj, gdje sam šokirana bila. Znači, moglo je to i nama da se desi jer ja nisam željela da budem u skloništu i nisam željela da budem podređena. Prvi dan bombardovanja provela sam u diskoteci u Kragujevcu, nisam mogla da verujem kad sam izašla da je sve u mraku i da negdje u daljini vidim bombe i da vidim vatru. Izlazim iz diskoteke i pitam mog tadašnjeg menadžera Panu šta se dešava? Kaže, krenulo je bombardovanje. Kao u Spielbergovom filmu. Kakvo bombardovanje, čoveč? Ja pevam! Znači, i to je bilo, ceo Kragujevac je bio u mraku. Mi smo stajali napolju. Znači, baš smo bili šokirani da niko nije verovao da će biti bombardovanje. I prosto, znaš, šta smo sve prošli u Srbiji, koronu, inflacije, sećate se inflacije 90. 91. Da. Druge. Pa evo sad opet inflacije. Ja da, izdajem ponovo, pesme, oni pričaju nestaće struja, da li ćemo imati struju u decembru, januaru, nestaće internet. Pazi, danas su mi sve pesme i sva reklama na internetu. Grejna sezona počinje od 1. novembra. Ma, znaš kako me briga, imam perjane jakne, imam neko ko će da me greje, grejaće me moje kuce, moji sinovi. Ali teško je vreme za tebe. Ti traješ 30 godina i to je stvarno ozbiljne godine su za tebe i ozbiljno neko vreme. Hajde pričamo o tim 2000-im godinama gde negde kreće revolucija. Maja Nikolić, ti se farbaš u plavo, šišaš se na kratko, izdaje se pesma Dragan. Dragane. I kreće... Da. Ludilo potpuno. To je album, prvo na albumu Uzmi me, bila Merlinka i pesma Ako veruješ sa spotom Dejana Milićevića. On je tata savremene estrade i tata vizualnog identiteta savremene estrade. I on je radio spot u vozu, ako veruješ, radio spot Dragane na kolima sa fenomenalnom kratkom kosom gdje sam bila kao Brigitte Nielsen ili kao Sharon Stone. I svaki put sam se s njim savjetovala i oko frizure i oko stylinga i oko fotografije. Nikad ga ne bih menjala i sad sam za spot Dođi koji sam uradila sa pobednikom zadruge Dejanom Dragovićem. Uradila spot upravo sa mojim Dejanom Milićevićem koji mi je najviše pomogao u karijeri i kad sam imala novca i kad nisam. On je uvek tu bio za mene i ovim putem mu se zahvaljujem. Volim te, Dejane. I uradio najbolje fotografije. Žurka na setu je bila fenomenalna, iako sam 3 sata provela u vodi snimajući spot za pesmu Dođi, koju je radila Saška Janks i Studio 69, Ljuba i Mlađa Stojanović. I zaista ja sam presrećena da bez reklame, bez ičega, kao popevači se već imam pola miliona pregleda za 20 dana. Da. Što znači za mjesec, dva ja ću imati par miliona pregleda. Oduševljena sam, pesma prolazi jako dobro. I prosto starim saradnicima se uvek vraćam. Sve moje pesme radio Vladimir Grajić
I 99% mojih pesama radio moj kum koji me krsti u crkvi, Vladimir Grajić. I on je napisao one fenomenalne hitove, Varali me svi, ako veruješ, Dragane, uzmi me. Odlazi, napustio si sve. Dakle, on je sada direktor PGP-a i obožavam ga. Znači, moje stare saradnike, ja sam onako old school. Stare saradnike i ljude koje imam ceo život u sebe ne menjam. Ne menjam. Da. Tu je taj... Ti si uvijek imala hollywoodske spotove. Koliko yes. je to koštalo sve? Mnogo. Mnogo para i mnogo... Narod uvijek zanima o novcu sve. Pa mnogo. Danas spot dobar ne postoji ispod 10.000 eura. Dobar spot. Imaš ti spot za 5.000 eura, ali bude u nekom studiju. Da. Imaš spot za 200 do 500 eura sa kamerom na telefonu. Dobro, to znači, da bi to izgledalo koje, hollywoodski, da. Mora da bude bar 10.000 eura. Da, tebi i prilično nešto što je hollywoodski i što je visoko budžetan. Pa dugo trajem. Znaš, ne mogu da uradim nešto ispred kuće ili u gradu na ulici. Znaš, koliko je teško sad pronaći pesmu? Negdje u ovom periodu, eto, skoro sam pričala i sa Gocom Božinovskom, Zlatom Petrović, jako je teško pronaći pesmu pravu i pronaći pesmu koja će biti hit. Jako teško zato što danas je neko brzo vreme gde mlađe generacije biraju šta će biti hit. Zato je meni moj sin Lazar, koji sad ima 16 godina, birao pesmu Dođi i rekao, mama, ovo je hit, molim te snimi. I zaista sam snimila sa ekipom koja radi upravo hitove i pesme za iDJ Videos. Mlađa Ljuba Stojanović i Saška Janks. Presrećna sam jer sada imam sinove koji su muzički talentovani da mi kažu šta se danas sluša. Pa mi moj sin pošalje novi hit Behute od Senida. Pa mi pošalje novi hit Mama, vidi, Milica Pavlović izdala ovu pesmu, mnogo mi se sviđa. Znači, oni mi kreiraju otprilike pravac da ja ne bih pogrešila, da ne bih otišla u retro varijantu i trudim se da ostanem up to date, odnosno da pratim trendove. I sad upravo u studiju radim još jednu pesmu od osvajača. Hvala mom Šonetu koji je sve velike hitove osvajača komponovao, od S kim čekaš dan do Marija, kome sad usne ljubiš do zore, vino, teče vino crveno. Znači, on mi je napisao i baladu Ne gledaj me. Pogledajte na YouTube-u baladu Ne gledaj me, jer smo radili ispod za nju. Miloš Gavrić video si radio. I presrećna sam da imam osvajače. Čipi piše tekstove. Da imam osvajače u sebe kao odlične muzičare i velike prijatelje, jer smo godinama prijatelji. Biću sa njima 19. oktobra u Kombak dvorani na njihovom solističkom koncertu. A ono što je interesantno, jeste teško izabrati pesmu, ali imam prijatelje koji mi pomažu, sa kojima radim i koji su tu za mene da mi naprave dobru pesmu. Da. Kada je reč o spotovima, malo pre sam rekao da su stvarno hollywoodski spotovi i da uvek postoji pa neka pogledajte, doza. Pogledajte te moje spotove i prisetite se. Ja sam ipak bila trendsetter i kreirala jedno vreme. Mlađe generacije ne znaju da sam ja uvela etnopop u Srbiju sa pesmom Uzmi me. Ne znaju da je tek nakon mene Čola snimio Hajde, hajde, Jasmina. Dakle, nije. Etno pop nije postojao kao pravac. I ja sam u studiju sa Kornelijem Kovačem, dok sam snimala Uzmi me, plakala. Ja sam mu rekla, čoveče, ja sam pop pevačica, zašto ovde mora da bude francuska harmonika koju je svirao Željko Joksimović. I Željko je potpisao na tom albumu i Željko je radio i aranžmane na mom albumu Uzmi me i svirao harmoniku. I zaista sarađujem sa velikim likovima s naše estrade i baš sam oduševljena jer 30 godina iza mene, a sa svima sam u sjajnim odnosima i sve su to uspešni ljudi i moje drage kolege i mislim baš volim onako prave likove na estradi. Kao kad odem na koncert kod osvajača, kod Galeta, pa volim koncert Željka Joksimovića, volim prave ljude i pravu muziku. Čuli ste temi prostitucije i ne znam, hapšenje i tako dalje. To do nekada i nije, možda kažem, pumpanje tih tema. Sve više negde pevačica koje uhapsili su ih na aerodromu, da li zbog prekoračenja radnih sati u toj zemlji, da li zbog toga što nemaju radnu vizu i tako pa, dalje. Pa znaš šta, meni... Ali postoji par imena koje su stalno negde u hajpu. Pa dobro, ali ja mislim, pazi, ja nisam u tom svetu. Niti to pratim, niti me zanima. I ona i ko kako se je, tako i žanje. Da. Mislim, ako se bave time, moraju da stoje iza toga. Što se mene tiče,
ja ne bih ni legalizovala tu prostituciju, jer mislim, vidi, Srbija je toliko amerikanizowana i toliko loših stvari smo dobili sa zapada, tako da samo nam još fali po klubovima da imamo onako javne, da se oglašavaju, mada kakve su kod nas devojke, one bi krile i dalje bi krile i dalje bi se nazivale pevačicama. Ono što je moja izjava je da danas nisu pevačice postale prostitutke, nego su prostitutke počele da pevaju. A kako su počele da pevaju? Tako što su učesnice mnogih realitija i nakon toga kad zarade prvi malo veći novac, oni kupe pesmu, snime spot i kriju se iza imena pevačica. A to ne može dugo traje? Profesija pevačica? Pa ne može, pa svi znamo, dođeš na koncert i čuješ ko je diva, čuješ ko je umetnik i dođeš na koncert, čuješ uživo. Toliko ljudi, mislim, su krenuli karijeru, po jednom pevaju u klubu ili u diskoteci i završena karijera. Nema, da. Nema glasa, nema. Znamo da su izdali pesme. Na estradi se tačno zna, kao i vi novinari znate tačno, ko se na estradi bavi prostitucijom, ko ne. To je, mislim, Beograd je mnogo mali. To nije Amerika koja ima milijardu ljudi i 51 državu. Beograd je za mene jedno veliko, veliko, onako veliki vašar gde zapravo svi sve znamo o svakome. Jeste, jeste. Mnogo je malo mesto. Da. Dobro, kada je reč o našem muzičkom takmičenju Zvezda Granda, to je jedno takmičenje amatera. I pojavljuje se dosta pevača. Poslednjih godina negde nemaju toliko sreće da postanu poznati, popularni. Eto, izdvojila se Džela Ramović, izdvojila se Zorana Mićanović. Pa drago mi je, izdvojili su se oni koji znaju da pevaju po da. Meni i trebaju da se izdvojio se Isak Šabanović. Jeste. Trebaju da se izdvoje svi oni koji znaju da pevaju i podržavam svu decu. Mirza, Mirza jeste, je odličan. Jeste. Dakle, sva deca koja dobro pevaju, mala Milica Jokić koja je bila, ja sam bila u žiri u Pinkovih zvezda i čast mi je, znači ta Milica Jokić je sada sa Dačićevim sinom. Ona je bila u grupi, o tako? Nekako? Ona je bila u ministarkama. U Pinkovim, tako? Ne znam to. Bila je član, takmičila se u Pinkovim jeste, zvezdama. Jeste. I ja sam je bila član žirija i čast mi je što u to vreme sam bila u najboljem žiriju ikada, jer sam sedela u crvenim stolicama sa pokojnim Šabanom Šaulićem, s kojim sam mnoge turneje odradila po Americi, Nemačkoj, Švajcarskoj, Australiji, legenda Šaban, Zorica Brunclik, Dragana Mirković, moja Gaga koju obožavam, koja živi u Beču i druži se sa mojim rođenim bratom Markom i koja je ostala skromna i za mene jedna od najvećih zvezda i mnogo dobar čovek. I bila i Dara Bubamara koju da. Isto volim i viđamo se, živimo u istom kraju. Dakle, to je za mene najjača sezona. I Zorice, da. Pa to je sve bilo smešno. Evo, to stoji na YouTube-u. Da, na YouTube-u stoje fore između mene i Zorice i to je toliko smešno i toliko lepo. Baš sam dala prošle nedelje intervju vezano za nju. Da sam čak rizikovala život jer smo uvek imale prepirke, jer smo imali različito mišljenje o kandidatima da. I to je i poenta žirija, ne možemo svi da imamo isto mišljenje. Naravno. I toliko je meni ona bila simpatična koliko se srčano borila za nekog koga voli. Nekoliko puta, da. Da sam ja, kažem, rizikujem život jer si gore 5-6 metara u stolicama i ja sam u štiklicama prelazeći od stolice do stolice, sela u krilo Zorici Brunclik da bih je poljubila. A stvarno, toliko je mali prostor, manje od pola metra imaš da bi prošao između stolica svih nas, da stvarno sam mogla, ne daj Bože, da padnem u onolikim štiklama, da padnem dole. Tako da kažem, zbog Zorice sam rizikovala život da bih je poljubila i da bi joj sela u krilo. Mnogo volim Zoricu jer je veliki umetnik, jedna od naših najboljih pevačica i njene pesme redovno pevam na nastupima. Da. Skoro si imala neki konflikt sa Sarom Jo i to bilo samo preko interneta u vezi Beovizije. Ona je negdje te prozvala. Ne, pa da, ona je mene prozvala. Da, ja nisam imala prozvala, konflikt. Da. Konflikt je kad se uživo nađeš s nekim. Ili u emisiji, ili kada si uživo u studiju, to je konflikt. Da. A konflikt, kada ti neko prozove, a ti nemaš veze s tim, to nije konflikt. Ja sam demantovala i rekla nemam veze sa tom pričom i to je bilo to. Zbog čega li je možda imala potrebu da se oglašava na Twitteru i da negdje proziva? Pa ne znam, možda su i novinari, ja sam izašla i demantovala informaciju da sam ja rekla da će ona da pobedi. Mislim, otkud ja znam. Ja nisam bila ni učesnik te Beovizije. Tako da,
Ja sam izašla i rekla to apsolutno nije istina. Verovatno je poverovala nekom novinaru i umjesto da me pozove. Ja kada čujem takvu neku vest, ja prvo pozovem svog kolegu da pitam da li je istina da si ti to rekao. Pozovem telefonom i onda ako nije, ja mu se izvinim. Ako je rekao, mi raspravimo telefonom ili odemo na ručak. Ali današnja deca to tako ne rade, nego neprovereno pričaju i onda... Mislim, meni to ne smeta, meni to sve super. Možda je to bila i reklama za Beoviziju da ljudi obrate pažnju na nju. Ja sam ja na Beoviziji, ja sam ono senior Beovizije učestvovala više od... Da, koliko puta si bila? Pa više od 8 puta. Na Euroviziji si pobedila nekada? Ne, nisam na Euroviziji, zato što mi nikad nisu pustili, uvek su dovodili članove žirija gde dobiješ prvu nagradu od publike, to mi se više puta desilo, a članovi žirija ti daju nula. Tako da ne možeš sa njihovim članovima žirija koji su nekvalifikovani. Ja imam 26 prvih nagrada i sada dođe Aleksandra Radović koja je počela kao prateća pevačica u mom bendu da mene ocenjuje. To mi se desilo na Beoviziji, a devojka nema ni jednu nagradu. Ni na jednom festivalu. Isto, u Srbiji su pomešane babe i žabe. Ne može nekvalifikovana osoba da ocenjuje osobe koje imaju neka dostignuća iza sebe. I ono što ljudi ne znaju, ja sam najmlađi istaknuti umetnik u istoriji Srbije i bivše Jugoslavije, obzirom da imam toliko nagrada na festivalima i ove godine u februaru sam dobila ispred Udruženja muzičara džeza i pop rock zabavne muzike Srbije. Hvala Dragiši Goluboviću i ljudima koji su me izglasali da sam najmlađi istaknuti umetnik. Jer postaneš istaknuti umetnik sa 65-70 godina. Dakle, ja imam dostignuće iza sebe kao što Novak Đoković ima dostignuće u svetu na temu sporta i tenisa. Prema tome, ne može u žiriju da sede nekvalifikovane osobe. Recimo Željko Vasić, koga obožavam, par njegovih pesama pevam. A ne može, i on je bio u žiriju. I ne znam, dobila sam od njega nula poena ili jedan poen. Pa ne može dečko koji je klubski svirač, koji nikada ni jednu nagradu nije dobio, koji nema kilometražu koju imam ja, da mene ocenjuje. To je malo smešno. Kao kad bi ja ocenjivala Tinu Turner. Da. Mislim, ne možeš takve stvari, ali u Srbiji je sve moguće kad se neke stvari nameštaju, kao što su namešteljke na Beoviziji, u Srbiji je sve moguće. Da. A dobro, niko ti ne može... Niko ne može da mi ospori glas, niko ne može da mi ospori nagrade. Pa možeš da kupiš jednu nagradu, dve, ali ne možeš da kupiš 26 prvih nagrada. Svi znaju da nikada nisam kupila ni jednu naslovnu stranu, ni jednu nagradu, da sam sve pošteno zaradila. Nikada nisam imala sponzora, sama kupila svoj auto, stan, sama izdržavam svoje sinove bez alimentacije. Tako da ponosna sam na sebe i bila bih mnogo, mnogo veća zvezda sa mnogo više pesama i spotova da se nisam borila krvavo da othranim Novaka i Lazara, da budu na pravom putu, da nisu narkomani, da nisu delikventi i da rade kao moj sin Novak u ozbiljnim firmama gde je menadžer i gde se sam zaposlio, nije ga mama zaposlila niti prijavila. I kao moj Lazar koji će već za godinu dana da studira u Americi, u San Diego. Dakle, ponosna sam i moji sinovi, Novak i Lazar su moje najveće nagrade. I nikad ne bih menjala, meni karijera nikad nije bila na prvom mestu, a uvek sam znala da ću biti velika i velika zvezda, zato što kad ti Bog da neki talenat, onda moraš da ga deliš sa ljudima. Da. Kakvi su planovi za dalje? Posle pesme Dođi, koja je prošla jako dobro. Jeste, jeste. Pola miliona pregleda za ovo kratko vreme. Još nismo izdali pesmu. Pazi, još nema label. Još nije izdata pesma. Samo sam pustila spot na mom YouTube kanalu. 450.000 ljudi. Za mene je to veliki uspeh. Jel ti zarađuješ u YouTube kanalu? Da, ali to nisu velike cifre. To je smešno. Da, šta se dešava sad dalje? Da li će snimati još pesmu do nove godine? Naravno, u studiju sam, kažem ti, snimam pesmu od Osvajača, snimam pesmu i sa Raletom Ratkom Radovićem. Ne znam, duete, pazi, uradila sam duete sa pokojnim Tozovcem, sa pokojnim Luisom, sa Usnijom Ređepovom i na početku karijere sa Željkom Šašićem, prelepu baladu koju je pisao Saša Dragić, Samo jednom se voli, koja se nalazi na YouTube-u. Sa velikim pevačima sam snimila duete sa dobrim vokalima. Pa ne znam sad
koji bi to duet mogao. Možda se desi neko čudo. Možda bude neka dobra pesma. Zašto da ne? Ja sam uvek za saradnju, ali mora da bude dobra pesma. Da. Super. Evo za kraj, evo jedno pitanje što pitam svakoga. Šta bi poručila maloj Maji? Maji od ranije? Da. Pa čekaj, ta mala Maja... Tebi sa 5 godina, na primjer, sad. Da, ali ne postoji ta mala Maja. Valjda, šta bi mala Maja poručila velikoj? Jer ta, ja se ne vraćam u prošlost, vidiš. Ti imaš, moraš da radiš na svom pozitivnom sistemu. Razmišljenju, da. Pozitivnom razmišljenju. Ja kažem mindset, ali pričamo u Srbiji na srpskom. Razumeli smo se. Dakle, šta bih poručila maloj Maji? Mislim, mala Maja je pobednik. Pobednik u životu, pobednik na festivalima, pobednik jer je othranila 2 sina. Šta da joj poručim? Da je volim. Da je volim jer sam ponosna na malu Maju. A mala Maja bi velikoj Maji poručila da ne gubi nadu i da se ne razočarava što na estradi ima mnogo pogrešnih likova i što je srpska estrada žabokrečina i jedan vašar taštine. I da jednostavno ne gubi nadu, nego da nastavi da snima, da stvara hitove, da peva hitove i da ponovo bude najjača i najbolja sa jednim velikim hitom koji spremam, jer se vraćam kao sa pesmom Dođi, u velikom stilu na estradu, vraćam se na estradu gde ću ponovo harati i svima bih poručila pratite svoj san i nemojte da odustajete jer nije u pitanju vreme. Nikad nije bilo dobro vreme. Nikad je bilo bombardovanje, ni kad smo imali koronu, nikad nije bilo dobro vreme. Ni u pitanju vreme. U pitanju je naš stav i u pitanju je da li smo rođeni kao borci, a ja ne odustajem nikad u životu. Maja, hvala ti puno što si bila moj današnji gost. Mnogo mi drago što sam pričao sa tobom. Možemo za ove još 5 emisija, možemo još 5 sati da pričamo. Ja volim. Da. I video si, evo vidi, kažu gazdarica, vole bi da mi snimite kucu kako spava u mom krilu. Sat vremena je spavala da. I kažu kakav gazda, takav pas. Tako da znate da moja kuca nije agresivna jer Maja nije agresivna. Maja je samo verbalno agresivna jer ponosno i otvoreno kaže svoje mišljenje. Ali evo vidiš, moji psi spavaju dok ja radim posao, dajem intervju i uživaju pored. Da, zato sam ja si pozvao jer otvoreno pričaš o svemu i mnogo mi je drago zbog toga. Pa uvek pričam o svemu i mislim, znam da vas novinare zanima moj privatni život, to je sve super. Ali pazi, toliko puta sam sve to ispričala i toliko su moje borbe bile javne i borbe o starateljstvu i borbe na festivalima i borbe protiv nepravde. I znaš šta, moja venčana kuma Ceca Slavković je rekla da sam ja zvezda koja da nema mene, pauci bi nebo premrežili paukovim mrežama i da zato treba da postoji osoba kao što sam ja, koja je iskrena, otvorena i veliki borac za ljubav, za dobre ljude, za pravdu i prosto volim sve što je dobro i zdravo. Da, su to i jeste jedna od naših najvećih zvezda muzičkih. Hvala ti, pop zvezda, da. Ali biti zvezda u Srbiji to je malo tržište. Mislim, Tina Turner je postala zvezda svetska sa 54 godine, kada je ostavila Ajka koji je maltretirao tuko i ona je morala da plati danak životu. I ja, mislim, toliko imam godina ispred sebe, nikad ne znaš kada ću potpisati ugovor sa nekom stranom izdavačkom kućom. I svašta je meni u planu. Tako da što bi izdvojila kao najveći uspeh do sada? Za ovih 30 godina? Pa pazi, karijere. Ono što meni lično najveći uspeh su rođenja mojih sinova, Novak i Lazar, i to je bilo jedno neprevaziđeno iskustvo. Ne može da se meri ni sa jednim festivalom. Ali od festivala, ako pričamo o mom uspehu... Da, kada nešto o nekom poslovnom uspehu. Da, to je kada sam pevala na Crvenom trgu ispred Putina, ispred Lukašenka, ispred Ale Pugačove koja mi je dodelila Grand Prix. Tada su mi u žiriju bili Miki Jevremović i pokojna Lola Novaković i pokojni Miki. I gde sam ispred 30 i nešto zemalja, festival je trajao 3 dana, pobedila. I to je razlog, jedan od razloga zašto sam dobila titulu istaknuti umetnik Srbije. A isto bih pomenula i Zlatni satelit nagradu na Beverly Hills, u hotelu Beverly Hills na Beverly Hillsu 2003. godine, kada sam dobila Golden Satellite. To je manifestacija Golden Globe, Zlatni globus, koja se održava 3 dana. Ja sam dobila Zlatni satelit jer sam uživo pevala pesmu iz filma About a Boy, sve o dečaku, gde je glavnu ulogu igrao Hugh Grant. Kompozitor je bio Bradley Scott.
Pesma se zove Something to Talk About i bila je audicija koja je trajala 4-5 dana. 3-4-5 dana. Preko 1000 ljudi se prijavilo. Od svih ljudi na audiciji oni su izabrali mene da otpevam pesmu i ja sam pobedila. Da, to je stvarno ogromno. Tako da Srbija mnogo gubi, zapravo RTS televizija mnogo gubi što mene nije poslala na Beoviziju, jer ovakve energije, odgovorno tvrdim da sam srpska Tina Turner, jer niko nema energiju koju imam ja. A ovakva energija je potrebna jednoj evropskoj sceni i sigurna sam da bi briljirala i da bi bila u vrhu na Euroviziji, jer smatram da Srbija treba ponovo da dovede Evropu i svet u naš mali Beograd, kao što je moj kum Vladimir Grajić sa pesmom Molitva doveo, zahvaljujući Mariji Šerifović, doveo celu Evropu u Beograd. Ali nikad se ne zna. Kažem ti, nikad se ne znam. Desit će se čudo. Možda će oni odlučiti, ajde da pošaljemo Maju, da vidimo. Mislim, 10 godina su bili protiv mene i više od 10-15 godina. Možda dođe i pravda na tom RTS-u. Možda nekada odluče da nešto nekad bude pošteno. Ja ću i ove godine poslati pesmu na konkurs koji traje do 15. novembra, pa ću vas obavestiti da li su me primili. Evo, vidio si kako je prošle godine prošao Lukas. Da. I on je... Nije me slušao i on je bio 12. i 13. A imao je najveći broj glasova publike, ali od žirija imao jako male poene. Mislim, to nije u redu. Nije u redu da nekog sa toliko velikom karijerom, logično je da pošalješ nekoga, pa da se dogovorimo. Ove godine ide Luka, sljedeće godine Joksimović, one tamo godine Maja Nikolić, sljedeće godine Marija Šerifović, pa ne znam ko je sve od zvezda, da svako predstavlja Srbiju, jer smo već popularni, imamo iza sebe karijere i dostignuća. Ali RTS to radi na svoj način, ne znam zašto. I ako pogledate unazad 10 godina, bilo je 7 izvođača i pevačica za koje niko nikad nije čuo. Da. Dođu kao prateće vokali i njih pošalju da idu sa delegacijom da predstavljaju Srbiju. To je negdje greška, ali verujem da će se ispraviti to i pa verujem nikad ja. Se ne znam, možda... Pa, nadam se da će početi da zovu i mene i Zoricu Brunclik i Nadu Topčagić na RTS snimanja da. I da nas zovu u novogodišnje programe RTS-a gde nisam snimala više od 10 godina novogodišnji program, a inače ja imam 4 CD-a izdata za PGP RTS i ja sam dete PGP RTS-a. Tako da žao mi je što ovi ljudi danas koji vode RTS ne umeju da cene pravi kvalitet. Nadam se da će se to ispraviti s vremenom i sa godinama. Ja bih voljela. Tebi hvala svakako što si bila moj današnji gost. Hvala i tebi. Uvijek. I što smo otvoreno pričali o svemu. Hvala ti. Pogledajte moj spot na YouTube-u za pesmu Dođi. Voli vas vaša Maja.